sutra ujutro putujem na more. Ali ne sam. Ovog puta idem sa još 5 youtubera. Najviše što mrzim je pakiranje, jer ovdje su patike, ovaj sav, svu ovu odjeću i naravno nije sam to. Već i neš vjerovat, svu ovu opremu koju vidite tu, moramo spakirati u ovaj tu ruksak. Razumiješ, sve to mora ići u ruksak, kako ću ja to spakirat, nemoj niš pitat, znači ne da mi se i smara me, a već ujutro rano krećemo, tako da lajkujte ovaj video da se uspijem spakirati i da ne zakasnim sutra na bus. Kukuc. Kofer 1 spreman, kofer 2 spreman. Zovem taksi. I onda idemo na aerodrom i napokon ću upoznati Novkita Šmigičku, Ultras Place-a i Mašu Place. Saru znam, ali uglavnom njih petoro sa mnom ide na more. Outfit check za more, vidi ovo. Moraš priznat da je grmelica. Napokon je Casey stigao na aerodrom. I sad bi trebali pričekat njih da dođu. Sad je zapravo 8.51. Uvijek, gdje su avioni? Tu su. Nadam se da bude sve dobro prošlo, da ih budem dobro našao, da ne budemo dugo čekali sa svime time, jer trebamo ići na bus. Imamo još 4 sata, 4 ili 5 sati putovanja busom do mora. Tako da bit će dug put. Idemo lagano prema busu, pogledaj ovo. Ultra se, reci nešto za kameru. Plašim se, stidim se, gdje si kad se? Stidiš se, tu sam, gledaj Šmigo. Šmigo, di si? Šmigo, teži kofer od njega. A nije toliko, nije toliko. Okej. Padaju gaće sve. Jesi spreman? Pa ne, gaće mi padaju sve vrijeme. Što ti padaju gaće? Čekaj da pomogu na ovke, op, op, op. E, ovo je debeli NPC, vidi. Moje kofere mali, a tebe oko ja, brad. Jasno. Prva stanica i debela već jede. Mrnjao. Ovo je ništa, mi idemo u podrum, ja mislim. U neko bijelo rublje. On trenira. Aj, ja ću te zamijeniti. Daj, primi. Možeš mi ga. Ovo je Pa nemoj, trebamo s tobom u teretanu. Ne možemo ovo. Napokon smo stigli u vilu koja ima 4 zvjezdice. I naravno, morao sam im pokazati svoj biceps da pokažem tko je najjači. Holy. Sad smo to dobili, Pitch Mastersa. Znači imamo, što je ovo? Pogledajte, dobili smo brutalno. To je da možemo napuniti telefon. Pogledajte kako dobro ovo izgleda, pre-cute. Jedno pismo na kojem piše: Dobrodošao Marko KC, pripremi se za uzbudljivo putovanje kako do sad niste doživjeli. Balkan Adventures. Adventures. Neka igra započne. Okej. Okay. Dobili smo maskicu za telefon. Ovo isto za mobitel, znači da ga možemo staviti da bude vodootporan. Mislim se, pogledajte Mitch Masters majicu. Pre dobro. Paše mi uz kapu. E, sad sam si top. Ok, ima tu puno majici. Ovdje ima 6 majici, what? Wow, Mitch Masters flašica. Gle. Ok, imamo unutra zapakirano nešto. Reci da je nešto za pojesti. Regenerator za kosu. Dobro, to ne koristim. Gel za tuširanje. Šampon za kosu. Dobro. Pasta za zube. I četkica, vjerovatno za ove koji su putovali avionom, jer neke stvari ne možeš ni prenesti. Ako dobro izgleda, pogledajte. Kutija je brutalna. Dobar dan, izvolite, uđite. U Casey odaje. Ajde. Upadaj, ne mogu zatvoriti vrata, čovječe.
Uglavnom, dobrodošli u room tour. Sad će vam Casey pokazati zapravo šta imamo sve u ovoj sobi. Ovdje sam se razbacao. Imamo ovdje brutalan Matchmasters jastog. Saro, šta kažeš, jel dobar, a? Grmi. Uglavnom, ogroman krevet samo za mene. Saro, jesi ti vidjela ovo šta ima tu unutra? Da. Jesi vidjela? Da. Dođi da vidiš, kako cool. Imamo kuponu. Gdje si tu pali svijetlo? Bravo. Wow. Nemoj se, pogledajte ovo. Ha? Kukuc! E, a ona druga soba, znaš kaj je druga soba? Aha. Vidjela si sve? Vidjela sam. U jednom malom prostori, pogledajte šta se nalazi ovdje. Debro, imam ormar za... Možda neko para ostavio. Kako se ovo otvara? Moraš sam da naučiš. A? Jesi vidjela? Gle, kako se ovo otvara? Nema ručke. Pogledaj, kako se ovo otvara? Gurneš. Samo, ne gurneš, nego klikneš. Gurneš, udariš. Ne, nego... Gle, wow. E, ajmo na balkon. Dobrodošli, izvolite u vilu. Matchmaster. Pogledaj tamo. Jel piše Matchmaster sad? Piše. Saro, tu bi trebao biti bazen, jel tak? Aha. Sam polako, nemoj da se potakneš. Pogledaj, ovdje na večer, ovdje ćemo... Šta ćemo tu? Svašta. Igrat ćemo Matchmaster ovdje. Aga, pogled. A ne mogu ja do bazena. Pogledaj, tamo je bazen. Vila Matchmasters vrijedi preko 1 milijun eura. Imamo bazen, džakuzi, ogromnu dnevnu koja je spojena u kuhinju sa najnovijim stvarima. Imamo i privatnog kuhara. Dobar dan, ja sam Gianpaolo Sardotti iz Gourmet Style-a i bit ću s vama sve ove dane. Ako imate neku želju ili neki prijedlog za hranu, za kuhanje, slobodno mi reći. Da li možda nekim slučajem možete ostvariti želju, neko prase, možda neko pečenje? Može prase, naravno. Prase u komadu. Saražnja? Pa, da. Saražnja, dolazi prase saražnja. Odlično. Ljudi, čekamo sutra prase. Svaki dan nas očekuje ovakva fancy hrana, koja je preukusna. Znači, ovdje imamo skoro pečenu piletinu, koja se pekla 12 sati na 85 stupnjeva. Njen umak u kojem se pekla, julijen povrće i mladi krompir. No, nakon što smo se dobro najeli, ekipe su se počele formirati i svi su krenuli smišljati plan za naš prvi izazov Matchmastersa. Ćao ljudi! Jo, ništa. O, jesi se najela? Ma ne, slušaj, ne, još bolje. Znači, ovi smišljaju neki plan, moramo nekako da čujemo o čemu pričaju. Smišljaju plan? Smišljaju, znači pričaju nešto, smišljaju neku taktiku, znači kako da budu bolji od nas. Ja imam rješenje za sve. Ovaj dron će meni pomoći da otkrijem njihov plan. Slušam, koji plan imaju? Nisam razumjela sve, znači pričaju o tome koji će boostere da koriste, koje perksove, koje taktike, ali nisam mogla da čujem sve, ja sam bila daleko. Slušaj, ja ću pustiti dron i saznat ću sve planove. Okej. Pusti me sada, idem van. Ne znam vozi kola. Znači, je li ona položena? Ne verujem. A samo udari, brate, i to je to. Oni nemaju šanse tu, nemaju šta da traži protiv nas. Ne znam, brate, mi moramo ja da se složimo da taktikom, da možemo njih da dobijemo i van igrice, brate, samo jer je karting, brate. Zamisli, ja ne mogu sutra da izgledam. Znaš koliko želim da pobedim? Kad sam uspela od 100 do 1000, 1100 trofeja da dođem, brate, i ovo ćemo pobediti lagano. Pa ne, nije, ali slušaj me, nije problem u tome da mi uzmemo bolje boostere i sve to. Ja mislim da mi treba da odemo korak dalje. Da mi bukvalno treba na kartingu i da udaramo kako bismo ih prestigli i kako bismo i na tome dobili poene. E, bro, onda bolje tebe paziti da se oni zalete negdje. Bez potaknu. Može. Da. Dovoljno. Ja ću uzeti nešto hrane za te pozivnike. Mama. Dobro. Oni hoće da varaju? Da. Da nas lupaju kartingom? Imam bolji plan. Kako plan? Uzmem telefone i bacimo. Misliš? Pa to je malo agresivno. Ali ti ne znaš baš šta mi je da voziš karting. Šta koji su pričali o nama? Ali oni hoće večeru, ali tako? I mi hoćemo večeru. Ništa. Znam dobar booster, Kleopatra. Marko Kace ne zna kako da igra protiv Kleopatra, okej? Okay. Ti voziš, ja Kleopatru i stalno ćemo njihovu taktiku. Ako oni krenu da udare u nas, ti brzo u njih, okej? Okay? Okej. Okay. To je to. Toliko sam se fokusirao na plan koji Novke i Šmigička spremaju da sam totalno izgubio kontrolu nad dronom i zaletio sam se u drvo.
Morao sam se popesti na drvo da bi došao do njega, no to sam nekako uspio, ali nisam mogao baš doći do njega jer je bio predaleko, a drvo je bilo prestaro, pa ja bi pao i to ne bi bilo dobro. I možete probati uloviti ga, neću ja moći doći tamo. Ili mi date neki štab, ali ja ću probati stresno. Još. Ne! Dobar je. Čekaj. Okay. Kolo. Dobar je, samo je ušao onaj mod kad udari u nešto pa se iskrivi. Pazi, bacam ovu drvo. To ne mu bacaš isto. Dobro, bacanje, dobro, bacanje. Bravo, Marko! Niste svjesni koliko sam bio sretan. Sad je vrijeme za odmor i za rano ustajanje jer slijedi naš prvi izazov Match Mastersa. Kondicijska sprema je tu, snaga je tu, danas idemo na karting, mora je pripremiti psihički i fizički. Znači one novke, ako neće napraviti bar 5 sklekova, nije spreman, jer znam da ćemo Sara i ja pobijediti. Tako vi pričate o meni behind the scenes, a? Ua, kace, ua. Slušajte ekipo, danas imamo karting, po planu je da žene voze, što znači... Pa ti si žena! Izvini se sad. Sorry. Karting nije baš za zanciju, a ti i Nokia niste baš jaki ovako kao ja. Znači. Tako da 5 sklekova prije nek što krenemo u bus, može? To je malo života, idemo sklekovi, ajmo, 5 komada. Ajmo Nokia. Okay. Zato što ja nisam uopće spavao. 5 komada. 3, 4, 5, dobra je. Jok su ti. Mi smo 10. Ti, 5 komada. Sam njemu dao mojih 5. Ništa ti, ajde 5 komada, idemo. Ajde 5 komada radi, šta si dao meni? Ne mogu u ovim patikama, nove su. Ne valja, ne valja. Čuj ti, ajmo idemo, cure, idemo u bus. E, dajmo sam skakat po busu, će ga slomimo. Ti se ostali, sad će doći. Nisam uzao zvučnik. Ti treba? Pa ne treba mi, ali ono kao slušamo muziku. Du, ide ga. Treba nam, brad. Vozi me na rejvena, vozi me na rejvena. Šeki blic, mare. Kao svjetlo. Sara, jesi spremna da ih pobjedimo sve? Ja sam kapetane. Mene je samo strah kak će Sara vozit, iskreno. Ljudi, niste svjesni. Ajde, Noke, upade. Dobrodošao u bus, Noke. Bolje te našao. E, hvala. Šmigo, jesi molim. Spremna izgubit? I baš ti paša ova plava boja. E, hvala ti, ali nije izgledam kao klovan. Ti si ultra se, jesi spreman izgubit? Mi je Šmige, ja ću... Gorka mi je sudbina sa Sarom. Saro, ja se nadam da nećeš samo zaustavit se u polu trke i otiš nešto pojest. Ne mogu da obećam ništa. Oprema za današnji izazov je spremna jer... Danas se natječemo u vožnji kartinga. Svaki krug donosi poene, imamo 3 tima. Zeleni, Maša i Ultras Place. Žuti, Novke i Šmigička. Sara i moja malenkost. Dok jedan vozi, drugi igra Match Masters i to isto donosi poene. Sara, jesi spremna? Da voziti? Jedem, da. Ne da jedeš, nego da voziš. Njoj je samo hrana u glavi, znači ja ne mogu. Pripremio sam neku slaninu, tako da Sara, ja ću te hraniti. Spremna. Ne, ostavi. Halo, kako se, smetaš mi? Ultra se, šta si rekao? Rekao sam, da si moj prijatelj. Prva runda može krenuti i neka najbolji pobjedi. Sara, da! Ide, vozi! Znači mi jednoga. Pazi! Ne na travu! Ti driftaš ili voziš? Pa nismo došli drifta, došli smo voziš! Za sada su Šmiga i Novke u vodstvu. Neće stić! Sađi smo! Prvi krug nije prošao kako treba, ali sada dečki preuzimaju volan. Sve je išlo po planu. Zapravo... U drugom krugu bili smo u prednosti 2 kruga od Maše i Ultrasa. Treći krug je presudan. Molim te, Bože, pomozi! Hoće nas to jesti! Svega mi donesi! Pobedili smo! Po sakupljenim bodovima Sara i ja smo ostali zadnji, a mislim da se ovo računalo po težini. Treće mjesto, Marko i Sara.
Ustava. Na mjestu, zeleni tim, Ultra si Maša. Yeah. Ultra se na prevaru, Maša je sve ovo isplanirala. Prvo mjesto sa svečanom večerom, največer, Šmigićka i Nokia. Kako ću da jedem dobro, jao. Bilo je jako naporno. Šalim se, nije bilo naporno, ja sam znao od početka da će ovo biti u našim rukama. Hvala vam svima koji ste me podržavali. Ajmo, idemo da jedemo. Došlo je vrijeme da vrtimo spin. Sada ćemo vidjeti tko je dobio kakvu kaznu. Ok, ajde vi prvi vrtice. Da će meni moju nesreću pusti. Aj, jao. Što si dobio? Smuti će. Ništa, pazite, moglo je i gore, ali ajde, samo da vi dobijete nešto. Hoću ja da vrtim pa da vidimo šta ćemo da dobijemo. Ajde. Glubo. Nije na sredini, na sredini. Ma, ne, majmo nje. Ma. Ovo ovde je, realno. A malo je više. Ne, žuto je, žuto je. Dobro, ajde, nek ti bude. Saro, znači, ako samo nešto, da nešto glupo, gore. Nemoj gore, Saro. Znači, prvo si nas upropastila jer smo izgubili sa tvojom vožnjom. Normalno, pa ti razvališ sve. Zasvijete u izazovu peva iz srca. Peva će ti se radno pozbe lokacije, Mare. Moramo da pevamo u javnosti. Pa ja neću. Ja sam srećen, iskreno, ja sam srećen. Ovo da sam dobio, ja bi sad išao kuću. Geng. Od sramote ću stavit kapu i naočale. To je to. Ultras nam je snimio neki tekst. Pozdrav za Ultrasa. Ej, Ultras! Sramota. Red Masters, tu je ekipa, vozimo kartim, ne vozimo džipa, ali čekaj, Kece nam daje ritam. Ja igram igru preko fona, mnogo sam dobar, samo treba mi bombona. Sa reza smeta, ona nam polomi drona. Plaćam cijelo veče, situacija je loša. Gang, gang, gang. Ćao, Sara, ovdje u kartingu, polomila sam noge. Kad upolim prste, prvo na tabeli, gdje konkurencija na meni nisu smeli. A šta su jeli? Al me vodira! Stari, ovo je sramota me. I mene je sramota sakrila od ovim načinom. Da. Ljudi, ovo je čovjek koga je mnogo sramota. Sramota me jako. Ljudi, ja sam vas sve volio! Drugi dan izazova i krećemo se ukrcavat. Saro, gdje ćeš ti? Napred. Jesi uzbuđen da ideš na visinu od 200 metara, šta je to za tebe? Da, ma ništa. Ja da tu visinu blejem, svaki dan igram igrice. Što sad ne bi igrao Match Master? Mnogo je strašno, mnogo je strašno, mnogo. Ja ne znam, brate, bukvalno, evo sad ću da prdnem. Prdno sam stvarno, bez prdnje sam se prdno. Ovo je posljednji put da me bilo ko vidi, nakon ovoga ću umreti. Pošto će Majkula i Kraken. Vidi Mašu tamo. Mašu! E, zašto si mene zagrli nju? Zato što te volim, ti svoje prijatelje. Okej. A mogu ovako pored srca tvoga? Naravno. E, više je tebe grlio nego mene u posljednjih par dana. Da! E. Dobro, ajde, ljubomorno. Na Marka kad se ja ljubomorno. Može! Da. Ja mislim da mi bi trebali pobjeći, da njima predamo pobjedu, ja ne bi ja. Idemo mi ljudi, ja nemam pojma. Ovako, ko još leti avionom, kom treba to? Ne, jer isto ljudi povijedamo. Sara, idemo da radimo challenge, da jedemo grozne strategije, da se blamiramo sve, samo da ne idemo u more, ljudi, ne! Ja ne mogu! Životna želja mi je doći do miliona, ali kako ću doći? Ako pati. Jesi spreman, Marko? Ja sam, malo me je strah, ali mislim da me više strah ovog broda nego gore ići. Ajde! Sara! Pada me što ste mi! Da. Jako je sred! Sve volio!
ovo je dobro. Zaro! Jo! Ej! Ovo je tu! Koji je kod? 7-4. 4-2. Volley Match Masters! 7-4-5-6. 6-2. Ok. Booster! A lagano ćemo igrati sa ovime tu. E, samo da znate da vas Casey sve voli. Malo je čudno. Čekamo da se oni joinaju. Mi smo jedini joinani, a? Ja mislim da sam ja nešto brate krivo. Vidiš kako sam ja kao... Nije, nego si samo tak namještena. Tebra, nemoj raditi bez se paniku. Gledaj u telefon okay. I razmišljaj o tome kako je zapravo život ljep! Hvala Match Mastersu na ovom brutalnom iskustvu! Sve vas volim. Casey. Gledaj moje noge, što su dolje vise, kak se ku! Odigrat ću zvijezdicu da dobijem booster. Oni mogu lagano ovo dolje riješiti, ja ću lagano igrati. Dajte mi vin! Kaka vin, ko ću ja ti idem na avion? E, baš neće! Iskreno, meni se ne igra. Prvo. Ali probat ću. Probat ćemo. Ok, ljudi, igrati Match Masters u zraku je zapravo jako cool. Još malo bližimo se na 500.000 subscribera. Hvala vam puno od srca, sve vas volim! I nadam se da ćemo stići do tog miliona. Saro šta kaže, hoće Casey doći do miliona? Hoće. Hoće, hoće. Kaže Marko kad se ispao, ali gore još uvijek. A mogo bi se možda naviknuti još koji put da ovako odem u zrak? Mislim da bi mi ovo bilo super. A letit pa dobro. Evo ribicu mare dole, de? Gledaj. To je lišće, Saro. A, ok. Ok, Sari se priviđaju sad svakakve gluposti, razumijete? Da, sorry ljudi, ali... Kako je zapravo lijepo, iskreno, osjećaj je, nema bolje klime od ovoga, razumiješ? Nema da, bolje vrijeme klime. Je idealno, nije ni vruće, nije ni hladno, znači ljudi, znate kako nam je dobro. Da, baš nam je super i... Ali mogla bi dole, iskreno. Imam jedno pitanje, ali Sara. Ali mogla bi, molim. Jel bi ponovila ovo? Ne. Ne bi ponovila, ne. Iskreno? Ne. A daj, nema te ne. Sjećamo upravo! Oh! Mora stati na nogama! Sad je vrijeme da se vratimo kući i da zavrtimo spin nesreće jer smo... Nažalost, izgubili smo paraselingu, a to je sve zbog Sare jer je ona počela paničariti. Ja sam onda morao početi pričati gluposti, ne znam šta sam sve pričao, kako je dobro živiti, šta sam sve pričao. Mislim, to nije glupost. Znači, to mu je izgovor zato što je bio nobi, zato što je loš game odigrao, ali šta je tu je, mi smo svakako izgubili. Ali bilo nam je lijepo, realno. Realno, bilo je dobro iskustvo, tako da mi je to jedino drago. Ali sad bismo trebali da zavrtimo, da vidimo šta će naša kasa da bude, tako da 3, 4, ajde. A da zavrtimo? Da. Može mora, zato što je ovaj preko ovoga, razumeš? Sada ćemo da skinemo ovaj i da ga vratimo. Gledajte svoje okusne pupuljke na avanturističko putovanje. U ovom izazovu neći ćete na neke od najračkevanih dodataka za picu. Vaš zadatak, ugrizite komad pice. Ja ne razumijem, mislim, znači kako pice. Odgrizite komad pice, šta? Izlači da nam napravi neku grozu pice, mi ću morati da pojede u mare. Saro, jesu spremna za izazov? Ne. Joni, malo. Ne. Ugrizite, pogodite i osvojite. Šta ćemo osvojiti? Braaa. Picu. Odvratnu picu, bravo. I vezuju kosu i pomažu nam muškarci, a tu i Maša, nadam se da ćemo mi da pokiramo ovu picu. Mislim, s obzirom, na primjer, da imamo Match Masters u Šlavici, ovo dobro. Ovo si agresivna, Mašo. Kao u umetnici. Aha! Pa nacrtaj nešto. Misliš da možemo... Sedu majonez igri, ispovraćat ću se, bukvalno. Ali gledajte kako Maša stavlja, vrate. Ovo nije u redu, pravite bljutine, bešte. Čekaj, sam jedni. Dobar ukus. Ajde. Ti si tu, da, daš. Ultra se, brate, pa dao si meni ukusa. Pa ja kažem beži tamo, ajde. Znaš što sam ja čula da je dobro za kaučem? Ovo je lukac ovde. A to ćemo kasnije. Misliš? Kasnije. Ma stavit ću ja sad malo... To je kao šlag. Da, ne, kao masline, to su masline. E, ovo su masline, da, da, da. Ali ovako, gledajte, moj specijalni sastavak je da stavimo preko ovoga. Da ubode se u bananu.
Pa znači, prvo si trebao banan, sad ću ja malo, sad ću ja to malo da ne pipamo mi našim prstima. Tako. Alaca, ti si stavio jednu rukavicu, pipaš sa rukom to. Dobro, pa nećemo imam mi jaj u kosu. A ćeš ti ovo jesti? Ne. Pa dobro, šta me onda napadaš? E, ovo je jedna smrdljiva riba. Jedna smrdljiva riba! Ili dve, tri. Stavite još nešto, pa što ne bi stavili. Još nešto, a? Fali nam neka voćka. Imamo breskvicu i smokvicu. Previše elegantno, neće. Ne, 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 može jedna smokva. E, a ne, ne, slušaj, slušaj, slušaj. Ne, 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 ček, ček, ček. Joj, ovaj ultras, brate, pretjera. Ja, premo, džemo. Više nešto da izađe. Uništio se sve. I za kraj, šlag na tortu, znate kako se kaže, ali na par metru. No, baš je zanosan. Ja mislim da je naša fenomenalna pizza gotova. Kako ćemo je nazvati? Delivirirna sad ovde. Da vidimo. Jao, čekaj, prvo se red na zaljeve na 250. Tako je, tako je, da bi se smokve... A kako sada je start? Kolega ovako ovde, zatim ovde i za kraj ovde. Nisam ništa uradio. Mi ne znamo rernu da uključimo, ali picu znamo da napravimo. Ovo je gotovo! Kuvari, konobari, jel ste tu? Uj, uj. Ajde da vadite ovo, ja se bojim možda čak. Ajmo ultra se, nemoj da ti padne to. Brate, ovo izgleda! Vrijeme je da probamo picu koju su oni napravili. Vjerujte mi, nemam pojma šta se nalazi unutra. Mislim, sad znam jer editam to. Fuj! Se kolega da predstavite jela? Pa padni! Jer imate nek... šta smrdi to? Pa pizza. Ko će ovo jest? Hoćete predstaviti sada jela? Gledaj šta meni u rigotin. Po pitanju su plodani mora. Mora kornišone luka. Dobro. Ui. Šta ste svi stavili unutra? To vam je... Pa rekao bih... Škam. Škam. Pa rekao bih samo škam. Dobro, ako je ovo pizza, pogledaj ovo. Šta je ovo? Ovo je tvrda kao kamen, ne bi gledajte. E, nemoj da ti ispadaju sastojci, treba da zagrizeš. E, sad je nositi ili ribu more. Ne. Kako riba? Plodovi morski mora. Šta je ovo ako nije riba? Kako vam se čini, Marko? Meni je ispalo iz nas. Malo je čudno, ali uvijek što je ovo nije loše. Nije loše? Stvarno? Da. Meni je grozno. Pa zašto nastavljaš da jedeš, gospodju? Ovo je čak dobro. Ja sam uglavno. Aplauz! Ovo uopće nije kazno. Znači, možemo da otvorimo restoran, kolega naš. Italijanski. Treći dan je izazov u Aqua Parku. Imamo 5 tobogana s kojih se trebamo spustiti da bismo prošli na drugi. Moramo pobijediti game u Match Mastersu. A pobjednik osvaja brutalnu nagradu. Prvi tobogan kroz koji ćemo se spuštiti je ovaj tu free fall. Iskreno, ja se jako bojim, ali vjerujem da ćemo Sara i ja osvojiti tu nagradu. Saro, šta kažeš? Da. Idemo! Kada smo izgubili? Ujoj, ubišao se, ne, sjeto, polako! Šta ti je, Marko? Ljudi, moramo biti prvi, Saro, sači! Moraš pobijediti. Strofa, imam... Beži, bre! Neće mene niko da proziva. Ja ne znam, mi se omasili tu. Putno, Maš. Ne. To što radi? Ja sam probašio put. Nije mi dobro. Trči. Gdje je Sara? Ne vezi, zapravo možda je... Moramo da otvorimo tobogan. Tako. Ću malo me strah. Gledajte Marka koliko kasni. A Marko nikad me neće stići. Ma di neću. Nikad u život. Iskreno, meni je baš strašno. Pogledajte na kojoj smo visini. Gledajte gdje noke, ja moram ići skroz gore ovdje. Tako je. Ovo više ne izgleda znači. Spremni smo ljudi. Ovo ne izgleda baš dobro. Ništa, sve vas ljudi volim ako pogine čovjek. Joj, ladno je! Daj mobita! Ništa nisam video! Mračno sve kako da vidim! Daj mi telefon!
Ok, ljudi moji, krenuo je prvi meč. Samo da pobedimo ovo, da nećemo raditi buđove challenge. Oh my god, dobio sam neku curu. Neće, Mara, ja ću ti pomognem, tako da nemoj da se brineš, ništa. Ona je prva, ima ekstra move video ovo. Kako je se namjestila? Je li hladno voga? Ma nije hladna, ne... Žutka prodala! Ako niste čuli koja su pravila, znači kada se neko spusti, drugi evo i timenite ga poliva vodom i onda ja igram meč i dok ne budem pobedio mi moramo da budemo ovde. Nama je djevojka predala skroz meč, nismo ništa igrali, tako da imamo dosta sreće i sad smo dosta u prednosti. Ideš gore, Saro, ja te čekam ovdje. Ajde. Ok, ti još igraš. Ja sam tek sad startao. Nadam se da će stići na vrijeme da ne gubimo, jer dobili smo ogromnu prednost. Do sad nismo nikad pobjedili u ovim izazovima, tako da mislim da je zadnji, treći dan bitan za nas jako da pobjedimo. Ajde, Saro! Imaš ekstra move? Bravo! Ovo je se predao! Predao se, Mare! To! Ajmo, Saro, uzmi ovo, idemo dalje! Jelo, Jori prelaze na drugi game, Aco! Na treći, samo da ti kažem, Šmigo. Treći, tobogan je Top Gun! Nemamo pojma di je! Okej, to je to! Kraj! Idemo dalje, ajmo! Za sad vodimo, jer smo puno brži od svih ostalih. Veliki pozdrav za Tanju koja se predala. I Sara je uništila ono klika doslovno i svoje kvito. Tako da brzo jurimo na novi bazin. Toboga na koji trebamo ići. Ovo izgleda jako strašno, ja ne znam kako će se spustit. Znači, oh my god, ti je dobro. Evo je Aleksandra! Dajte mi igram, ajde Marko! Pogledajte se ovo ti. Ljudi, sve vas voli, Casey. Ja ne znam kako će ovo izgledati, da li je ovo dobro? Ovo će biti jako brzo i jako strašno. Let's go! Pobjedili smo, ajmo brzo dalje! Ajmo! Daj mobica, Saro, dovoli smo nekog Britanca. Okej, ja sam prvi, imam boost ovdje. I ove druge se razbio, nice. Top, i sad podiži žute, plave. Ja trebam da idem da ovaj ovdje toboga. A Sara i Marko su već dole i oni završavaju treći. Sad ćemo vidjeti sad će ovaj Tracy, Nacy napraviti. Za sad ima 13 poena od jedne runde. Idemo opet booster. Ovaj će poludit šta mu sve radi. Sad ćemo vidjeti sam da pređe vrijeme. Nemoj to govorit, Saro, nemoj. To je to, pobjedili smo, Saro. Idemo dalje. Evo ga. No, ti gubiš. Četvrti nam je Pink Rocket. Imali smo nekih ono minimalnih komplikacija, pa izgleda da je rizično da se spušta samo jedna osoba. Idemo Maša i ja zajedno. Ja mislim da moramo zajedno ići na taj. Moramo uzeti ovu narandu veliku, ti nosi, ti muško. Potežak ti. Ipak ja, ljudi, ne moram ići, nego ide Sara. Jer ovo je samo za jednu osobu. Čekamo Saru sad. Da ti se spustit, misli da će Sara umriti kad dođe dolje. Možda se iza glavi. Evo i novi luzeri što gube. Luzeri, gdje ste? Oni su skoro vjerovatno uplašeni. Ljudi, krećemo! Gdje si tu svog gubitka? Spustila se Sara. Evo je, Wow, to je još! Evo je! Brat, brzo! Jek, Saro, kako je bilo gore? Mnogo je strašno, Marko, da se stoji polako po 90 minuta. Jao, posljednja runda, a on je mene bukvalno odrao u prvoj rundi. Hajde da pobedim moj ovaj neki mjesto, ja to ja. Ima! Ima loš booster! Tako, ljudi, ima loš booster, tako da... Ima loš booster, tako da vidimo koja je to pravila. Isteklo moje vreme, Mare, mogove, idemo dalje. Pobedio sam tako što... Oni smo glupi, pobedio sam! Ljudi, moramo uzeti ovaj slav i Sara i ja ćemo se zapravo spustiti zajedno. Moramo, ljudi, brzo, ljudi, ovo nam je zadnje spuštanje. Svi su nam se približili, mi smo za sad još uvijek u prednosti. Moramo, ljudi, požuriti. Čuju se i oni isto idu na zadnje. Ajde, Sara, upadaj. Ispod tvojih ruku moram staviti noge, sam da znaš. Šta je ispred mojih ruku? Moram staviti noge. Kontakt, evo i stižu ovi, moramo da idemo! Idu, gubitnici! Idemo, brzo! Marko i Sara su ispred nas! Ne može, debela se zagladila opet! Ovo!
Zaro. Ljudi, moramo brzo. Brzo pobjediti. Zabrzo molati se. Znači ja samo pobjedi, mi smo pobjedili. Znači ja samo moram meći pobjediti. Gotovo je. Gotovo je. Neki ekstra mu imaš sigurno? Nemam. Nemaš, bilo se onda. Za ovo. Buster. O, ovo je zezice zapravo dobro. A to pokaz za tecu, ovo ništa nije bilo. O, pomozi mi, pomozi mi. Ima naranđa se. Ima naranđa se, bravo Saro. Okay. Ono mi bitno plave skupimo, a kažem tako je, plave, ne znam kak ćemo. Mi ćemo sad da vas pobedimo. Evo, pobedimo. Mi ćemo, evo, krenuli smo sad. Okej, okay, u prednosti smo sa jednim po jednom. Znači sad, odmah booster. Ja vam ništa treba, ja sam iskoristio ovo. Ja ovo ću sad malo. Samo da ne dobijemo. Dobro. Ja se bojim da Novi Sad. Ako neko pita mene, ja sam zaista srećan zbog KC-a i sa reza, zato što su oni realno debeli kajak i onako tanak pa će da potpuno pa će da preminu, ali onaj, imamo neke fine slike, ja i KC iz kreveta, čuj mene iz bazena, pa ćemo eto imati ovaj uspomenu za duga sjećanja, tako da, prijatelju, bilo lepo poznavati te, sve najbolje u afterlife-u. Hvala, tako da to je. Ljudi, naša nagrada je upravo ovdje jer smo Sara i ja pobjedili u aquaparku. Bili smo brutalni i jednostavno smo ih pohidali. Tako da sad slijedi naša nagrada, vidit ćemo stari grad, vozit ćemo s ovim kajakom. Saro, jesi spremna za ovo? Da, znači ljudi, mi imamo dve nagrade, tako da mislim da smo mi najbolju premiju uboli, ali realno najteži challenge smo dobili, tako da smo zaslužili. Osobno prelijepo, a? Vrh je, samo što kažem ti, mene boli mnogo ruka. Znači, nemam dva mišića u telu, ljudi, nije mi dobro, ono, jedva čekam kući da odem. Pa ja veslam, meni je iskreno, ovo mi je brutalno. Znači, ja ne moram da veslam, a? Ljudi, gledajte pogled na grad, znači, i na skoro zalazak sunca. Mare, motaj desno! Pa motam polako. Daj to brže malo. Bilo bi super da i ti pomogneš. Znači, da motamo... Lijevu stranu, lijevu stranu. Dobro, idemo, Mare, mi idemo tamo. Meni kameru znači. Mare, idemo u kontrasmer. Bravo, dobro. Bože! Što Sara i ja uživali u kajakingu, Novke i Šmikečka su morali obući najgori mogući outfit. Brat, izgledam kao neki klovan, druže. Znate koliko me je sramota? U meni kad tebe vidim nije mi ovo što smiješno. Šta je ovo, ljudi? Ljudi, upravo smo dobili i ove čokoladice i ove brutalne lubenice. Marko, ostavljam ti lubenice, baš je dobro. Ne, znači ja uzimam čokoladice sebi. Jebavno si normalna. Ne, može, sorry. Daj jednu, nemoj me ljutiti, malo šećer, hvala. Izvolite. Samo zdrave čokoladice. Gle, koji sunset. E, Mare, zaustavljaj. Aj ti zaustavljaj jednu stranu, neću drugu. Ljudi, stigli smo na obalu napokon, a bilo je brutalno. Da, jako brutalno iskustvo. Baš. Sara, ti srca, ozbiljno. Da. A ja najviše veslam. Sada je bilo vrijeme i za drugi dio nagrade, a to je bila večera. Došli smo u restoran. E, brate, zaslužili smo pobjedu, pobjedili smo. Da. A dok smo večerali, Maša i Ultra su morali preživljavati 24 sata u šatoru. Možda deluje kao da mi je najprijatnije, ali vjerujte mi da nije. Nemam, ljudi, toliko mjesta, iskreno, kao što vidite, nije to previše veliko. Ali, na primjer, za Mašu je to savršeno. Ljudi, vjerovali vi meni, ne, čim smo ušli u šator, nakon pokušaja da napravimo vatru, Maša se automatski uspavala. Ljudi, večera je bila brutalna, samo što kažeš. Mogu da umrem sada, ja samo da jedem, to mi je najbitnije, a pritom je večera bila ma. Doslovno smo se brutalno najeli. Došao je taj dan da krenemo kući. Ne znam, iskreno, ja sam mnogo tužan, zavolio sam KC-a kao moga sina. E, kao brata, brata. Pardon. Sve u svemu, nekako ljudi, zajedno smo jeli, ručali, prdeli, skakali u bazen, snimali, tako da... Ovo mi je kao da sam izgubio dio sebe, razumete, tako da eto, to je to od mene. Mašo, imaš šta da kažeš? Pa bilo je lepo, evo, sad idemo svi kući, tako da odmorit ću se od vas. Evo kamera. Šalim se, naravno. Ovo je ovdje čovjek, a ne budala, ide dalje, šalji.
Meni je stvarno drago što sam upoznala dobre ljude. Žao mi, ja sam jako emotivna, trudim se da se smijem. Sinoć sam bukvalno plakala jer idemo danas. Ljudi, ja sam onaj tip osobe, znači, do kojeg srca idete preko stomaka, razumete? Znači, tako da bilo je hrane, bilo je ukusno, bilo je količinski dovoljno, hvala Bogu, ja sam mislila da će to biti problem. Tako da sam ja srećna za ove ovdje nubove i ove neke kao youtubere. To me ne zanima, razumete? Samo da imam da klopam. Mua. Te bro, ti samo uhrani opet. I znate šta kažu, sve što je lijepo, kratko traje. Ali... Ako želite, pogledajte sve njihove videe jer smo svi različito ovo snimili. I naravno, hvala Matchmastersu na ovom brutalnom iskustvu. A vi ako želite još ovakvih brutalnih videa, skinite Matchmasters koji se nalazi dolje u opisu samog videa.